Jedno pitanje je previše, ali ovaj put dva odgovora. Iz prostog razloga, zato što se Slavica zaista potrudila i ja nisam mogao da odaberem. I mislim da zaista treba da pustimo oba. Pitao sam Slavicu, Ćuktiraš, da li je bilo teže da stvori Slavicu ili da preživi Slavicu koju su drugi stvorili? Ovako ćemo da krenemo. Lakše je bilo da stvorim Slavicu koju ja sada živim nego onu koju su oni izmislili, jer ta ima više života od mačke. A ja te pozdravljam iz Lisabona. Znate šta? Lakše je bilo stvoriti Slavicu nego preživeti ovu koju su izmislili. Jer ja svoju mogu da kontrolišem, a ta druga živi neki paralelni život. Izgleda bolje, spava manje i stalno je u nekom skandalu. Ja samo čekam da i ona meni počne da šalje račune za sve.